Izbavi mene sve moćne.
Blagos toj Bog naš, svagda sada i uvek i u vekove vekova. Amin. Gospode, usliši molitvu moju, primi moljenje moje po istini svojoj, usliši me po pravdi svojoj, i ne idi na sud sa slugom tvojim, jer se niko živ neće oproti pred tobom, neprijatelji goni dušu moju, gazi upravi život moj, posađivo mraka odavno pomrle, trne u meni duh moj, pomete su meni srce moje, pominjem dane stare, prebrajam sve poslove tvoje, razmišljam o delima ruku tvoji, pružam k tebi ruke svoje, duša je moja kao suva zemlja pred tobom. Brzo me usliši, Gospode, nestaj duha moga, nemoj odvratiti lice svoga od mene, jer ću biti kao oni koji odlaze u grob. Rano mi javi milost svoju, jer se u tebe uzdam. Pokaži mi, Gospode, put kojim da idem, jer k tebi podižem dušu svoju. Hvala Otcu i Sinu i Svetome Duhu, i sada i uvek vekova. Amin. Ime Gospodnje nećemo nikada ućutati Bogorodice, kazujući čudesa tvoja, jer kada ti ne bi prestojala moleći, izbavio toliki beda, ko bi nas sačuvao do sada slobode, nećemo odstupiti od tebe, vladičice, jer ti sluge tvoje uvek spasavaš od svih opasnosti. Svom očisti bezakonje moje, operi me dobro od bezakonja moga i od greha moga očisti me, jer bezakonja svoja ja znam i greh imam stalno predamnom, tebi jedino me se greših i zlo pred tobom učinih, a ti si pravedan u rečima svojim i čist u sudu svome. Gle, u bezakonjima se začek i u gresima rodi me mati moja,
Gle, istinu ljubiš, javljaš mi nepoznatosti i tajne sve mudrosti svoje. Pokropi me isopom i očistit ću se, umi mi i bit ću belji od snega. Daj mi da slušam radost i veselje, da se krenu kosti potrvene. Odvrati lice svoje od grehova mojih i sve bezakonja moje očisti. Srce čisto sagradi u meni, Bože, i duh pravo obnovi u meni. Ne odgurni me od lica Tvoga i duha Tvoga, svetoga ne oduzmi od mene. Daj mi radost spasenja Tvoga i duha mladalačkim učvrsti me. Nauči ću bezakonik i putevima Tvojim, bezbožnici će se obratiti tebi. Izbavi me od krvi Bože, Bože spasenja moga, obradovat će se jezik moj pravdi Tvojoj. Gospod, otvori usta moja i ona će kazivati slavu Tvoju, jer da si hteo žrtve, ja bih ti prineo, za žrtve paljenice ne mariš. Žrtva je Bogu duh skrušen, srce skrušen i smerno, Bog neće odbaciti. Po dobroti svoje, Gospode, čini dobro Sionu, neka se podignu zidovi jerusalimski, onda će ti biti mile žrtve pravde, prinosi žrtve paljenice, tada će metati na žrtvenik tvoj teoce. Prešaši Ustremiše se, koje ti posrami dođe.